Ima tih nekih sitnih gluposti, tako da kažem, ali nikad ja nisam imala neki problem. Imala sam, na primjer, kad jedno mi se desilo, sećam se taj meč, to ja mislim čak bilo u Moskvi, ne sećam se tačno koji meč, gubim debelo, i tačno treći set gubim debelo i sad već sam onako dosta umorna i ja odigram neki lagani udarac njoj da može gde hoće, ja na mreži i ona gađa blizu mene. I ovako, rekao, sad ne može me pobediš, sad nema šanse, rekao, kad si me gađala, sad imate pobedim kako znam i umem. Tako da imam tako neke, ono, da mi proradi taj neki inat.